A da li nas čuju? To ćemo tek da vidimo. Evo, došli smo na pravo mesto. Bili smo sada u sudu časti lekarske komore koja je pokrenula nezakonitim postupak bez ikakvog osnova i dokaza protiv mene, a sve po nalogu zapravo ljudi koji sede ovde u ovom ministarstvu zdravlja. To su ljudi koji su u Srbiji uveli zakon o obaveznoj vakcinaciji gde vi ne možete vakcinaciju da odbijete i to su uradili po nalogu svojih nalogodavaca. Ja se njima neću preterano obraćati jer su oni nebitni. Dakle, oni nisu sposobni da održe ni jedno suđenje. Jer je na našem današnjem suđenju celokupna ekipa Neća koja je trebalo da mi sudi pobegla. A od kog je pobegla? Pobegla je od vas, roditelja dece koje naziva ludim, koje stavlja na krivičnu prijavu i od kojih krije da je dokumentacija o odobrenju vakcina stranih u Srbiji službena tajna. Progon mene je progon svih nas. Dakle, oni neće da se ova činjenica sazna. Nije to nikakva istina tajna, to je činjenica. To je rekao Alic. Dakle, i mi opravdamo, sumnjamo da su mnoge štete nastale već upravo od vakcina. To je to isto ministarstvo koje vas juri kao bog đavola da se vakcinišete, ali ne preuzima nikakvu odgovornost za to. Jer je Institut za javno zdravlje Batut rekao da u Srbiji ne postoji pravno i fizičko lice koje je odgovorno za dugotročnu efikasnost vakcina, za bezbednost i za neželjena dejstva. A zašto ste onda odgovorni? Samo da nas proganjate, da nam decu izbacujete iz obdaništa, da spremate zakon o zaštiti prava deteta na osnovu koga će Centar za socijalni rad da maltretira ljude koji žele da odlučuju o svojoj deci. Ovo je samo prvi korak, taj zakon iz 2016. Ovaj napad na mene je način da se istrpim i da odustavim od svega toga. Neće vam uspeti. Da li, Zlatibore Lončaru? Hoćeš moju? Hoćeš moju licencu? Evo ti! Daj mi licencu i ono da. Uzmi torbu. Ko će samo da otvoriš ovo? A, nikako da ga otvorimo. Ajde. Evo, Jovana, evo mu ga. Kako je to licenca? Evo mu je! To je licenca koju sam dobila kad sam završila medicinski fakultet u Beogradu sa odličnim uspehom. Državni fakultet, nije lažna diploma, nije lažno ništa. Ali to u Srbiji nema veze. Ako ne govorite ono što kažu okupacione gazde, a to je da hvalite njihove vakcine, oni će vas progoniti na sve načine. Ali džaba! Evo mu je licenca! Ovo je za ministarstvo pravde. Jer hoćeš licencu! Evo ti licencu! Ko ste vi da dajete dozvolu za rad bilo kome? Ko je udruženje građana Lekarska komora Srbije koja smatra da može meni slobodnom građaninu i Božijem biću da govori šta ja mogu da pričam? A ne oduzimaju nikom ništa. Kradite bebe, sve će biti u redu. Ubijajte ljude za 300 evra u hitnoj pomoći, sve će biti u redu. Uzimajte mito, sve će biti u redu. Vrana vrani oči ne vadi, struka se štiti, to znamo kad vam umre dete na operaciji, ne možete 100 godina da dokažete ništa, ali kad se borite za prava pacijenata, za garantovana ustavom ove okupirane zemlje, e onda će vas progoniti da bi mogli da progone ceo narod. Nećete moći ni da proganjate narod, ni da proganjate mene, jer je narod stao u moju odbranu. I hvala vam, braćo i sestre, svima! Tako je! I ovo jeste početak otpora tim fašističkim okupatorskim zakonima koji oduzimaju ono što je najsvetije Srbima, a to je sloboda. Ne možete nas terati ni na šta. Da li je tužilaštvo ikad ispitalo da li je ovaj čovek radio to što je rekao svedok saradnik? Da li je Lekarska komora pokrenula proces protiv čoveka za koga se sumnja da je radio to što je radio?
Dokle ćete se šaliti sa institucijama ove zemlje? Nije to vaša prćija, to je naše. Tako je. Tako je. Evo im diploma. Tako evo im licence. Pokušajte s nečim drugim. Izvolite. Evo. Molim vas da sačekamo sutra ministra ili sad kad bude izlazio. Da se ne muči čovek preko cele hajke. Evo mu licencu. Čekaj, sad ja mogu da budem doktor. Možeš, kao što svi mogu da budu doktori. Čestitam, doktore. Hvala, čestitam. Doktorka. Ministarsko mesto će dobiti uskoro, samo polako. Ali nisam sam, nije ne pasnije. Pa bit ćete, čim ste dobili lažnu diplomu, to po defaultu ulazite u vladajuću stranku i postajete šta god treba. Hvala, doktor. Eto, izvolite licencu. I ovaj šifar ima licenciju. U ime svih pacijenata koji žive sa hepatitisom C i B, tu su predsjednik, predsjednik zdravlja za žene hepatitis C, želim da se zahvalim na pogodnoj podršci, a isto tako želim da kažem da u jednom vašem govoru nisam čuo govor mržnje prema LGBT populaciji, nego što proture pokušavaju da nam stave. Pa dobro, pokušavaju sve, ovdje se radi i mi razgovaramo u političkom smislu o politikama, obrazovnoj, zdravstvenoj. Dakle, niko se ne obraća konkretnom čoveku koji, da li je gej ili gej, nesrećan je u ovoj zemlji sa ovom vlašću, sa ovom bezvlašću, isto kao i svi mi. Mi govorimo o državnim politikama koje treba se sprovode, što obrazovnim, što zdravstvenim. I na to imamo pravo, jer su građani nosioci suvereniteta ove zemlje. Ne nikakvi Lončari, Đorđevići, Šarčevići, koji narodu srpskom prete da će im oduzimati decu. Zato treba da budu svi u zatvoru i da dobiju krivične zrije. Sada je Zoran Stevanović, ne znam šta, sada je doktor Radovanović. Profesor Danić, epidemiolog u pensiji, meni je obećao da će 100.000 hepatitis C testirati i dobiti novu terapiju. Baš da vidimo, svaka čast. Laže, svaka pa laže, čast. Naravno da laže. Znamo šta je njegov pokaz. Ja vam se svima još jednom zahvaljujem i pored megafona Derenca, ali dobro, to mi dobro ide. Hvala vam, braće i sestre, od srca. Ja mislim da se danas dogodila jedna velika pobjeda. I ova pobjeda je je Bog početak oslobađanja nas od ovih okupatorskih okova, marš iz naše države! Živo Srbija! Hvala vam, živjeli! Srećni božićni i novogodišnji praznici.
Gospodine Kneževiću, vi ste, hvala Bogu, skoro se oženili, bit ćete roditelji, sve. Zbog čega ste ovdje kao mladi roditelj na ovom protestu? Kao budući roditelj, ako Bog da. Ovdje sam zato što sam zabrinut kako za svoje potomstvo, tako i za svu decu Srbije. I savjetovao bih svim roditeljima da ako nisu se uputili ko je i šta radi Jovana Stojković, da se prvo dobro upute. Iz kog razloga? Ona ima veliki napad od strane gej lobija i svog ovog globalističkog šljama koji vlada nama. I mi smo dužni da stanemo uz nju i da je obranimo. Zbog čega? Jer ako sutra ćete vi, ne daj Bože, imati problem, ali takva vremena dolaze sa svojom decom. Ako vi sutra ostanete sami, to je zato što danas niste stali iza onih ljudi koji se bore za svu decu naše Srbije. Tako da smatram da smo svi odgovorni da branimo ljude koji predstavljaju budućnost Srbije. Hvala.